Svi smo sutra na tom parkingu u 10:30. Pozivamo sve naše građane, pozivamo sve naše komšije, sve naše prijatelje, sve radnike, sve uposlenike, svih nivoa vlasti. Sutra je pauza, pa još na kraju pauze u 10:30. Šta? Doručkovat ćemo tamo. Tamo ćemo doručkovat, napravit ćemo mezu. Svi zajedno, svi zajedno. Ja vas pozivam, sve generacije, da dođu. Branimo sutra našu imovinu. Ne damo ni pedalj grada, ni pedalj zemlje. Dakle, još jedno naređenje. Civilna, vatrogasci koji ne gase požar, nek se tu parkiraju. Komunalni automobili, jel tako, komunalne policije, sve što je sutra viška, nije u radnom pohodu, tu će biti da sačuvamo ono što je naše. Prema tome, nemoj da bude odmah tendenciozno, eno tamo vatrogasci, tako bude požar. Sve je pripravno, sve će biti prvo obezbijeđeno, a mi pauzu tamo malo da doručkujemo i sačuvamo što je naše. Eto, živ zdrav, bila im pobjeda.